Vazduhoplovni inženjer Miloš Petršinović je gost našeg programa. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste ovde. I vi idete sa svojom kompanijom u Dubaji. Jeste sigurni? Vi znate koliko će da bude konkurencija tamo iz vašeg sektora? Apsolutno smo sigurni u naš proizvod, pre svega u sve godine rada posvećene tome da danas imamo taj proizvod i da ga internacionalno baš predstavimo u Dubaju. Velika je, eto, sled tih okolnosti je doprinos do toga da se baš pojavi ovaj sajam, odnosno ova svetska izložba, kao u pravom trenutku za nas da pokažemo ovu letelicu, da to bude jedno internacionalno predstavljanje, onako kako ta letelica zaslužuje. Da li će to biti jedna letelica ili imate više proizvoda kojim ćete se predstaviti? Mi smo kompanija koja se bavi razvojem vazduhoplovnih projekata, znači različitih. Naše letelice su praktično platforme koje lete i na koje se kači neka oprema da izvršavaju neke specijalne misije. Tako da, nije samo ova letelica ono što radimo, imamo i letelice nosivosti 1 kg. Kao što možete vidjeti u baš ovom prilogu, ovde je letelica od 1 kg prenosila krv, ali ono što hoćemo da pokažemo jeste da u okviru ovog baš projekta Artemida, znači ova letelica sa nosivošću od 1 kg je deo tog projekta u kojem pokazujemo kako te letelice mogu da postanu deo naših života. Ispričajte nam sve o ovoj letelici. Dakle, to je dron, je li tako? Ovo je letelica. Specijalizovani? Tako je. Znači, to je letelica koja ima obrtna krila. Najviše smo navikli na neke helikoptere. U ovom slučaju je to letelica sa 4 rotora. Znači, ima 4 motora i elise koje se vrte, generišu uzgonsku silu i na osnovu toga leti. Upravljanjem broja obrta, evo, svako tih 4 motora, možete da se zakrećete, da se krećete kroz prostor. Baš onako kako je nama potrebno, sa tačke A do tačke B da prenesemo krv. Ova misija je izuzetno bitna jer pokazuje da u okolnostima kada krv nije toliko brzo dostupna, a može da spasi ljudski život, dron sam, autonomno, ukoliko mu se ta misija odobri, može da ode sa tačke A na tačku B, da donese neophodno krv i nadamo se da spasi život. Kolika je autonomija ove letelice? Koliko on može dugo da ostane u vazduhu i sa kojom preciznošću on dolazi na svoj cilj? Koliko je bilo to komplikovano sve izvesti? Pa to je živa stvar, kako mi kažemo. Znači, to je sve ono što se razvija vremenom. Mi radimo najrazličitije sisteme baš za te stvari. Ako počnemo od toga, električne letelice ovog tipa lete između nekih 15 i 45 minuta. Optimum je nekih baš 30 minuta i letelica koju nosimo u Dubaji nosi 20 kg tereta baš 30 minuta. To je naša strateška odluka. 20 kg? Tako je, 20 kg, 30 minuta u vazduhu. Ova letelica nosi 1 kg i ima slično vreme leta sa tim teretom od 1 kg, ali je značajno baš to da tih 1 kg može na najrazličitiji način da se iskoristi. Znači, mi smo ovde u 1 kg uspeli da smestimo opremu koja će da obezbedi sve zakonom propisane uslove za transport krvi, plus da stavimo krv i da je autonomno pošaljemo od tačke A do tačke B. Znači, ceo sistem, integracija sa samom letelicom, ovo je specijalno napravljena letelica od kompozitnih materijala, karbon, ono što ste navikli vidjeti u Formuli 1 kada puca stabilizator, to je ovo, to su najsavremeniji materijali, da, i to mi radimo unutar naše kompanije, naši inženjeri su živote posvetili tome da mi pravimo ovakve letelice u Srbiji i Dubaj je prilika da mi stavimo ponovo Srbiju na mapu sveta kao jednu vazduhoplovnu državu i jednu vazduhoplovnu kompaniju unutar te države, tako da to je samo početak, a godine su ispred nas. I to se vidi zaista po vama, s kojim osmehom vi govorite o svemu ome i sa kolikom ljubavlju pričate o tome što radite. Međutim, koliki problem u praksi mogu da budu različiti propisi, zakonska regulativa, sve ono što vi smislite i proizvedete i onda vam neko iza nekog šaltera kaže, e pa ne može. Pa da, pa problem je veliki, jer mi smo kao inženjeri navikli da radimo po propisima. Smišljate. Tako je. I to je u redu. I mi radimo tako, ali moramo i mi malo da se osposobimo, da se borimo za naša prava. I moramo da se borimo da to novo što smo razvili prepozna i zakon i propisi i da prepoznaju ljudi. I to je ono što mi ovde radimo. Nismo odlučili samo da se zatvorimo u naše podrume i da razvijamo letelice, već govorimo o ovome i spremni smo da afirmišemo ljude, da prihvate letelice, da im pomažu u životima. Jer ja mislim da bi vi pristali da vam donese krv dron kada je baš neophodno. Tako i s ovim. Pričali smo, ima tu sad razne stvari. Znači, taj autonomni let je problematičan. Pitali ste me za preciznost. Znači, onoliko koliko je precizan GPS, ono što ste navikli, što vidite u automobilima, sada na telefonima. Skoro potpuno precizan. On je dosta precizan, ali mi sada koristimo naša znanja i razvoj tehnike i tehnologije da u trenucima kada GPS nije dostupan ili prilikom
prilikom sletanja, kada mi je značajnija bliža procena tačnog mesta. Znači, ako imate preciznost od 1 metar, to nama nije dovoljno. I onda prelazimo neke druge stvari, kao što su kamere, lidari, radari, različiti sistemi koje mi koristimo da precizno, praktično u centimetar sletimo na mesto koje treba, ili da preuzmemo robu, ili da nađemo povređenog u šumi infracrvenom kamerom. Znači, može da leti i u nekom trenutku da promeni svoju misiju, odnosno iz prostog leta od tačke A do tačke B. I da pretražuje teren. Tako je, da pretraži teren, da nađe i precizno da dostavi prvu pomoć. Znači, letelica je jedan aspekt, mi jesmo vazduhoplovni inženjeri i razvijamo letelice, ali smo shvatili da prosto 21. vek zahteva da imate i aplikaciju na telefonu, da imate i s jedne i s druge strane, ovde možete vidjeti, znači ima aplikaciju Bolničar kojem poziva dron na licu mesta, onda imate kontrolni štab u kome se ta misija proverava, vidi se da li tehnički uslovi postoje da se ta misija obavi. Kada se obavi, onda operator drona može da izda porukom da obavesti da letelica može da poleti i od tog trenutka ona izvršava misiju. Tako da, to je čitav informacioni sistem koji je iznad same letelice. Znači, letelica postaje deo sistema, kao što je automobil deo naše infrastrukture u kojim se vozimo, semafori i sve ostalo. E, tako je letelica deo našeg sistema, ali je najznačajniji svakako. Ajde, nastavićemo razgovor, samo da odemo do naše Sare koje će nam reći šta to kažu naši gledalci iz Dubaje. Sada ćemo čuti šta ima da kaže Sabrina Tubić, ona takođe živi u Dubaju. Moj savjet za sve ljude koji žele da se preseli jeste da imate plan i da imate neku siguricu, hajmo reći tako nešto. Ja toplo preporučujem preseljenje, ali naravno ako imate plan, ako imate nešto već. Jer ako mislite, ne mislite, ako već ste našli posao da se preselite u Dubaju, to je super, to je vama, mislim, hajmo reći, lagano, jer barem imate neku siguricu da ćete na kraju sljedećeg mjeseca dobiti platu i da ćete imati od nečeg živjet. Ako ne, barem imate plan da pokušate naći posao, da se aplicirate na razne strance, pa možda se međuvremenu šta desi, ili da dođete ovde lično. A vi nastavite da učestvujete u programu i šaljite nam svoja video pitanja i video komentare. Hvala. Dobro, hvala i tebi, Saro. A vi se ne selite za Emirate i za Dubaj, nego vidite samo neko određeno vreme na ovaj sajam. Koji bi mogli da budu namene tog velikog drona koji ćete pokazati tamo, odnosno letilice, kako vi kažete? Zašto sve može da se koristi? Šta ćete predložiti potencijalnom kupcu? Mi očekujemo u Dubaju da dobijemo najrazličitije inpute od kupaca. Znači, očekujemo paletu različitih profesija za koje... Da vidite u stvari šta njima treba. Tako je. Ali mi smo u startu bili dovoljno maštoviti da predložimo šta bi te profesije mogle da rade. Svakako možda najbolji put da se ovakve letelice uvedu u naše živote jeste kroz taj nivo onih koji prvi odgovaraju na neke nepogode. Tako da imamo policiju, vatrogasce, nešto što mi već ovde pokazujemo kako to funkcioniše, ali u odnosu, na primjer, na ovu letelicu 1 kg koja može da ponese tu jednu zaliku krvi, naša letelica 20 kg već može da ponese jednu ozbiljnu opremu za vatrogasca, može da ponese 10 lopti za gašenje požara, može da ispaljuje lopte za gašenje požara, može da nam nosi opremu za spasavanje iz vode, znači i to ozbiljnu opremu, i to autonomno, znači isto ovako može da se napravi sistem koji će da kaže letelici gde da vas pokupi praktično, gde da vam dostavi, ne znam, vodu, hranu. Imajte u vidu, znači, velike zemljotrese, velike, osim zemljotresa imali smo i poplave. Znači, u svim tim situacijama ovakve letelice spasavaju život tako što donesu vodu, hranu. Šta uradite sa ovom letelicom sada? Da, ovo je pokazivanje kako ova letelica može da izdrži i takve stvari kao što je udarac praktično palicom u letelicu. Znači, ovde je direktan cilj da se pokaže da je letelica toliko stabilna da nakon udara može da se vrati u stabilan položaj i da nastavi da leti. Znači, praktično mi da bi dokazali da su letelice dovoljno stabilne da urade ovu misiju, da lete i po gradu, iznad ljudi. Mi moramo ovakve eksperimente da vršimo. Ima ih mnogo, ovo je samo jedan i ovako izgleda zanimljivo, ali ima mnogo drugih eksperimenta koji se rade na letelicama kako bi mi i svi ostali bili sigurni u njih i u njihov rad. Kao što vidite, ovo je ozbiljan udarac u letelicu koji je ona najnormalniji u realnom vremenu uspeva i ona nastavlja da leti i dalje. Da nastavi da leti. Međutim, kako razmišljate, kako ste je programirali, odnosno napravili da se suprotstavi veoma čudljivoj prirodi, naglim, neočekivanim udarima vetra, šta po magli u slučaju jake kiše, da li ova letelica može da bude u funkciji onda ili ne?
Tako, može, naravno, sve zavisi od opreme. Sad više je problem oprema nego sama letelica. Naravno, baš ovi eksperimenti to pokazuju. Znači, testiraju se na sve, da kažemo, vremenske nepogode i uslove u atmosferi u kojoj leti, ali letelica se posebno projektuje za ono što se očekuje. Ako se očekuje visoka temperatura, kao što je bila tako u Dubaju, onda se projektuje sa takvim elementima da izdržava tu visoku temperaturu. Nisu toliko to univerzalna rešenja, jer u vazduhoplovstvu univerzalnih rešenja nema. Jer ako ste dobri za sve, onda ste podjednako loši za druge misije. Tako da, ipak neka specijalnost drona mora da postoji. Morate da budete dobri za nešto, tako da mi se ovde, videli ste, ovaj kec uspeva da nosi i jednu loptu za gašenje požara, ali ova 20-tica uspeva da nosi 10 i to je daleko bolje. Tako da, ovo je prvi let 20-tice od... 20-ticom zovete letelica koja može da nosi 20 kg. Tako je. Osim keca i 20-tice pravimo još... A kec je, to je 1 kg. 1 kg. Osim toga, pravimo dronove sa 200 i 250 kg nosivosti. Tako da, ovaj najveći 250 kg, njega i dalje razvijamo, to je izuzetno velika letelica, ali zaista sa ponosom idemo da predstavimo ovu letelicu od 20 kg u Dubaji. Mislimo da smo sa njom bili dovoljno maštoviti da pokažemo svim onima koji su zainteresovani da iskoriste letelicu u svojim industrijama, da mi imamo dovoljna razlog za njih da je kupe. Vi znate da je ogromna konkurencija u svetu i kompanije koje proizvode automobile, autoindustrija, ima razne svoje projekte i navodno leteće automobile i oni takođe imaju problem u svojim zemljama i na nivou Evrope, posebno i Amerike sa zakonskom regulativom. Ogroman novac je tu ulaže. Kako vi finansijski uspevate da se izborite jer se radi o skupom ne hobiju nego poslu i uživanju? Jeste da. Pa borimo se sa tim tako što ne pravimo greške. Pokušavamo da iskoristimo znanje koje je na ovim prostorima izuzetno veliko, iskustva ljudi koji su ovde godinama imali veliki uspeh u ovim poljima i praktično ih pobeđujemo samo čistim znanjem. Posvećenošću radimo, okupili smo se jako mladi i radimo neprestano na tome. Tako da ne postoji taj novac koji će da vam obezbedi pobedu, ali verujemo da znanje postoji koje može da obezbedi, da mi možemo da izguramo ove projekte i zaista da budemo konkurentni i sa najvećima. U automobilskoj industriji je stvar dosta komplikovanija. Tamo je sada veliki pokret, ide se baš na ova električna vozila. A mi smo trenutno mnogo veći pioniri u dronovima nego što bi bilo da sada počnemo pravimo električnu. Šta je tu, u stvari, recite nam kao inženjer, najveći problem? Da li je to sama težina baterije i sama autonomija leta koja je poprilično sada nekako skučena u jednoj maloj jedinici vremena? No, pa ja ne mislim da je najveći problem uopšte u letelici. Najveći problem je u ljudima koji još nisu spremni da ih koriste. U nama samima. Nismo još spremni da nađemo način da iskoristimo ovu letelicu i to je na nama, na inženjerima vazduhoplovstva, da pokažu da ove letelice mogu da nam pomogu. I to je ovo što mi ovde radimo. Oni su trenutno na nivou da su stvarno upotrebljive za najrazličitije stvari. I to pokazujemo. A problemi postoje svakako. Inženjerski problemi su svakako smanjiti masu, povećati sve to o čemu smo pričali. Brzinu, povećati vreme trajanja leta, povećati dolet, opet smanjiti letelicu, a da sve to opet imate. Znači, inženjerski problemi uvek postoje, ali uprkos njima trebamo da ih iskoristimo. Ovako kakve su sada, kakve su trenutno, one mogu da daju ogromnu vrednost nama kao ljudima. I to je ono što treba sada iskoristiti. Da li negde u svetu postoji zakonska regulativa u vezi sa ovom oblašću koju vi priželjkujete? Ili nigde? Pa, mislim da trenutno ne. Mislim da trenutno nigde to nije rešeno onako kako bi trebalo da bude i to je normalno. Vremenom kako ove letelice budu imale sve više i više korisnika, zakon će se prilagoditi tome. Mi verujemo da zakon neće biti u ovom slučaju ograničivač, nego nešto što prati razvoj. To nije slučaj u svim industrijama, ali mi se zaista nadamo da će zakon ispratiti razvoj događaja u ovom polju. Ali s obzirom na to da u svim zemljama u svetu se priča o istoj temi o kojoj vi i ja govorimo, ovo u svakom slučaju može da se kaže da jeste budućnost prevoza, budućeg transporta robe, svega. Mnogi misle da se u svetu prevoze već pice dronovima, ali to su sve bile pokazne vežbe. Generalno, nigde u svetu ne postoji uređen sistem dostave dronom. I to je najveći problem, zato što
To trenutno još ne postoji. I možda to i nije najbolji način da se dronovi uvedu. Imamo dronove, koristimo ih za fotografisanje, za snimanje video snimaka i to je trenutno ono što je ubedljivo najveći trend. Imamo zaštitu, imamo policiju i vojsku koje koriste s druge strane i to je generalno sve za sada. Moramo da vidimo kako će to da odgovorimo za, na primjer, bezbednost, da vidimo kako da sprečavamo druge dronove, neželjene da ulaze u naš prostor. To je te leteći automobil o kome smo se pričali. To je jedan od naših showcase projekata, odnosno prvih projekata na kojima pokazujemo da ovakvi projekti trebaju da se razvijaju, da zakon to prati, da ljudi to shvate kao nešto ozbiljno, što će u budućnosti, a ja sam siguran biti... I recimo u Dubaju vam se pojavi kupac koji vam kaže, hoću da naruči više dvoseda, za sada je samo jednosed, ili više četvoroseda, ili hoću da modifikujem ovu letelicu, ovaj leteći automobil, za neke druge namene, policija, vojska ili bilo što drugo. Koliko vam treba vremena? Pa mi se radujemo tome, to znači da će još vazduhoplovnih inženjera da dobije posao u Srbiji i da će raditi na tako uzbudljivim projektima. Mi smo izuzetno ponosni što smo imali priliku i da naučimo svašta na ovom projektu i da idemo dalje. Tako da sve zavisi koliko ti novi ljudi i koliko mi budemo spremni na takav podvig i koliko bude težak tehnički zahtev. Dvosed možda i nije toliko već sada, ali vidjet ćemo za to preko. Ali to su projekti između godinu i pet godina otprilike. Tako nešto. Sve preko toga je, da kažemo, već preterano. Ako ne možemo da uradimo to vreme, onda nije ni isplativo. Da. Zaključit ćemo razgovor, samo idemo ponovo do Sare, koja će nam reći kako će vreme biti noćas, sutra, preko sutra, ponedeljak, Saro. Prijetno je veče u Beogradu, trenutna temperatura je 19 stepeni, a pred nama je topla noć. Sutra, nakon svežeg jutra, očekujemo sunčan i topao dan. Vetar će biti slab jugoistočni, a pritisak iznad normale. Minimalne temperature kreteće se od 8 do 16 stepeni, a maksimalne od 27 do 30. U Beogradu minimalna temperatura biće 16, a maksimalna 29 stepeni. U nedelju, kao i tokom sledeće sedmice, očekujemo također sunčano i veoma toplo vreme, kao i manji porast dnevne temperature koja će biti u intervalu od 29 do 31 stepen. Sada ćemo vidjeti divne prizore iz Srbije. To su fotografije i videozapisi koje nam i vi uvek možete slati. Ili jednostavno koristite naš hashtag TV Vesti kako bismo vas lakše pronašli i vidjeli kakvo je vreme kod vas. I kako bismo uživali u prizorima koje vi imate pred sobom. U regionu sutra sunčano i toplo, u Grčkoj će biti toplije nego prethodnih dana, a maksimalne temperature kreteće se od 27 stepeni u Sofiji do 30 stepeni u Mostaru. U većini delova Evrope također toplo i sunčano, u centralnoj Evropi temperatura će biti iznad proseka za ovo doba godine. Najhladnije biće na severu Rusije, najtoplije na jugu Španije i na Kipru. Kiša se očekuje na jugu Skandinavije, u Nemačkoj i na jugu Italije, a maksimalne temperature u Evropi kretaće se od 17 stepeni u Dublinu do 30 stepeni u Milanu. Sada ćemo vidjeti predivnu prirodu Francuske. Možda se vi nalazite negde u regionu ili živite negde u svetu, slobodno nam uvek šaljite svoje fotografije i videozapise ili uvek koristite hashtag TV Vesti. Gde god da ste, mi ćemo vas lako pronaći i vidjeti naravno kakvo je vreme kod vas. I za kraj vesti iz sveta. Uragan Olaf pogodio je danas letovalište Los Cabos na meksičkom poluostrvu Donja Kalifornija i poplavio region obilnim kišama. Nacionalni centar za uragane objavio je u četvrtak uveče da se oluja približila letovalištu u kategoriji 2 uragana i da je vetar duvao brzinom 155 km na čas, piše AP. Vlasti su evakuisale lokalno stanovništvo, a procenjuje se da je oko 20.000 stranih turista bilo u hotelima. Zvaničnici su privremeno obustavili rad luke i škola u tom području. Kako prenose lokalni mediji, neki od puteva su već bili poplavljeni pre dolaska oluje. Predsednica hotelskog udruženja Los Cabosa rekla je da je zbog uragana otkazano desetine letova domaćih i međunarodnih aviokompanija. To je sve što se tiče prognoze za naredne dane, a vi ostanite sa nama. Hvala. Hvala i tebi, Saro. Miloša, i kada krećete?
za Dubaj, kakav je plan, da li se zna sada već kada ste vi na programu, kako se kaže? Tako je, da. Pa mi smo u Dubaju sredinom oktobra. Tada je druga tematska nedelja koja je Space Week, praktično svemir. Mi učestvujemo tu, mislim da je to pogodna nedelja za nas, ovaj, naši dugoročni planovi nisu daleko od svemira. Tako da u okviru te nedelje mi ćemo se potruditi da sa drugim kompanijama iz Srbije ostvarimo što veći, da kažemo, da ostavimo sve veći otisak u tom Dubaju, da upoznamo ljude koji se interesuju za ovakve proizvode. Imamo tu priliku i da ponesemo sa nama dron od 20 kg, da ga pokažemo u stvarnoj veličini, da ljudi to mogu da priđu, da pipnu, da vide da se uvere da postoji. Tako je, da vide kako je to napravljeno kod nas iz alata u Šimanovcima do Dubaja. Tako da, izuzetno je bitno što nastupaju pored nas i druge kompanije iz Srbije koje se bave vazduhoplovstvom. I mi smo samo, eto, mi na kraju kad napravimo dron, mi smo na vrhu te piramide, ali mi bi zaista voljeli da pokrenemo i druge kompanije koje bi možda mogla proizvode podsisteme naših letelica, da nam pomažu u tome. Jer mislimo da podsistem je, na što mislite? Šta je to? Svašta, od, na primjer, inercijalnog mernog senzora, koji bi bio, na primjer, žiroskop, kao što smo imali nekad telekop žiroskope jake, pa sve do svih ostalih stvari koje možete da zamislite na jednoj letelici, a imate svega. Na flying caru zapravo baš sve, ono, od klimatizacije do sve što možete zamisliti postoji u jednoj takvoj letelici. Ali to je nešto što pokreće čitave industrije, ponovo stvara potrebu da se nešto pravi i kada imate takvu firmu, to je strateška stvar. Mi smo zaista srećni zbog toga i želimo da upoznamo što više ljudi sa kojima možemo da sarađujemo. Lepo, da. Da li je istina da je Privredna komora Srbije sve organizovala od puta, tamo i nazad, smeštaja, cijele te logistike tamo koje vam je potrebna, da li to sve u redu sa tim segmentom? Apsolutno, imamo najbolju moguću komunikaciju sa organizatorima. Mislimo da će to biti zaista na jednom svetskom nivou, kao što je jedna svetska izložba i zahteva. I zaista se radujemo u tom trenutku da uđemo u avion i da sa našom 20-icom krenemo na tu svetsku izložbu. Da. Ono što možda zanimljivo našim gledaocima je da u vašoj kompaniji rade dve generacije porodice Petrušinović. Kako izgleda to kada jedna čitava porodica orijentisana oko jednog istog cilja, zaposlena u jednoj istoj kompaniji, da li uvek isto razmišljate ili oko čega se svađate? Pa, svađamo se samo oko tih nekih odluka vezano za te naše proizvode. I to nije svađa, to je konstruktivna rasprava na kraju koje dobijete jednu ovakvu letelicu s kojoj možete da idete na svetsku izložbu i praktično da budete ponosni. Tako da, mi kao porodica, zaista ja sam najmlađi Petrušinović u svojoj porodici, šesti sam mašinski inženjer vazduhoplovac i to je zaista nešto što pokreće. Pokreće ne samo mene, nego i ljude oko mene, moje drugare, moje drugare sa studija, od osnovne, srednje škole, sve koje poznajem, neko uspe da se zakači i da mu ta energija bude dovoljna da nastavi dalje sa nama. I ja imam tu sreću da je dosta mojih drugara nastavilo i danas radi sa nama i bili su deo osnivanja ove kompanije i danas su tu sa nama i praktično mi živimo unutar te kompanije, dan noć radimo dok ne popadamo sa nogu da bi mogli zaista da budemo ponosni na ovo i zaista jedan ovakav proizvod iziskuje to. Bez toga nema ovakvih proizvoda. Nema uspeha, da. Nije moguće bez velikog požrtvovanja, učenja, rada, znanja postići ovo. Znači, fakultet kao neki osnov i kasnije mnogo prakse, mnogo rada, svakodnevnog truda da bi nešto ovako postigli. I mi pozivamo sve koji su spremni na to da pokušaju, da naprave nešto svoje, ne samo sa nama, da budu deo vazduhoplovstva. Mogu da vas jave, može neko da vam predlože ako ima zapravo odličnu ideju. Tako je, mi imamo na sajtu prdc.rs postoji kontakt formula s kojim možete nas kontaktirati i već imamo i inženjere na praksi, imamo ljude koji već učestvuju u našem radu, ali zaista nam je potrebno da svi razmišljamo o ovome i da razvijamo, možemo i odvojeno i konkurentski, ali samo da ponovo ovo dižemo na nivo koji to zasluže. Treći put u Dubaju, puno uspeha na sajmu i bit će prilike onda da se vidimo i dok ste tamo u Dubaju, a i kada se vratite da analiziramo kako je protekao ceo sajam. Vazduhoplovni inženjer Miloš Petrušinović je bio gost našeg programa. Hvala vam. Hvala. Evo i sutrašnjih naslovnih strana na kraju ovog programa. Informer piše Svesrpsko svetilište u Jasenovcu. Predsjednik